14 godina radimo sa njima. Pa kako da kažem, u samom početku je neka vrsta đubre, neku vrstu smo uzimali i od njih i od drugih kuća, pa smo upoređivali. I tako da smo sad u zadnji nekoliko godina isključivo Timak i MPK i precetvena đubre. Saradnju sa Timakom smo otpočeli pre par godina. Prvo smo počeli da koristimo folijarna đubriva u pšenici, to je multigram, a kasnije smo počeli da koristimo osnovna đubriva za pšenicu i za šećernu repu. U ovim kulturama se to jako dobro pokazalo, dalo je dobre rezultate, pa ćemo vidjeti. Tu smo da probamo i nešto novo. To je jedno 6-7 godina, možda 8 otprilike. Koriste se granulisana đubriva i koriste se tečna pšenica i suncokret. Više od 10 godina, da. Pa mnogo mi ulakšava posao. I ušteda u gorivu, i u vremenu, i u finansijski. Odlična je saradnja sa Timakom. Mi smo zadovoljni. Zato i toliko godina smo sa njima. Svaki usev kad se skida, Nebojša nas obilazi na njivu, tu je prisutan, ne baš svaki dan, ali dođe povremen. Ako je na odmor, a mi skidamo neki usev, onda se čujemo telefonom, interesuje se za količinu prinosa, tako da imamo baš dobru saradnju. Naredna sezona je već krenula, Euronatur je već rasturen, pšenica posejana, tako da smo već počeli neku saradnju. Dokle ćemo stići, vidjet ćemo. Saradnja je dobra, Nebojša konkretno dolazi s vremena na vreme, obilazi parcele, u stvari zajedno obilazimo, procenjujemo kad šta treba da se odradi i eto tako, nekad i pošto zna već godinama dolazi gde su parcele, sam obiđe, telefonom da savjet i dobre saradnje. Njihov tim je na visokom nivou, znači u kontaktu smo, obilaze parcele, obilazimo zajedno, daju savete. Sad na nama je da li hoćemo ili nećemo da poslušamo te savete, ali svakako sve što su oni rekli, ja sam uvažio i stvarno ispalo kako treba, tako da sam veoma zadovoljan sa njihovom saradnjom. Sa Timakovom stručnom službom imamo jako dobru saradnju, lak i brz dogovor i uvek svaki dobro šta se dobijemo u vremenskom roku. Jeste da on skuplji, ali kad se gleda, prvo baca se manje količinski. Drugo, kad se gleda prinos, finansijski efekat je bolji. Zato i toliko godine i radimo. Mi kakvi smo prinose ostvarili sa Timakovim đubriva i onda cena nije ništa drastično, nešto veće od ostalih. Koliko smo poboljšili na prinosima i onda to nama dođe solidno. Timakovo đubre jeste skuplje, ali ga ide nešto manje količinski i nešto je kvalitetnije, tako da cenovno dođe na nešto slično. Novu proizvodnju ćemo svakako zasnovati na primjeni Timakovih đubriva. Svakako tu prostor imaju i folijarna đubriva, i osnovna, i azotna đubriva. E sad, u zavisnosti od kulture i količine, vidjet ćemo šta ćemo tačno primijeniti. Naravno, tu će biti savjet iz Timakove stručne službe i onda na osnovu toga ćemo mi to i odraditi. Za narednu godinu već smo bili naručili Timakovo đubrivo i dobili smo. Posle ostaje nešto folijarno đubrivo da uzmemo i tako da imamo saradnju i dalje. Nastavljamo, ne menjamo saradnju sa Timakom. Pa i dalje da sarađujemo sa Timakom. Se isporučeno je već je kod mene to đubrivo spremno, znači čekamo da krene posao. Dosta ljudi je u zadnjim godinama, pošto prate naše prinose, naš rad, dosta ljudi je počelo da uzima Timakova đubriva, baš zato što čuju od nas koji su prinose. Čuje se u selo ko je kakve prinose ostvario, pa se dosta ljudi odlučilo da radi Timakova đubriva i sam Timak, i oni znaju koliko im se povećao promet. Zadnjih godina isprobavali smo prve godina i druge vrste đubriva i to, ali eto, opredelili smo se da radimo sad isključivo Timak i ne menja.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.